Evo, pa jeste prijatelji, dobrodošli u novoj epizodi Kupujemo igru. Kupujemo igru. Danas ćemo kupiti veoma cool igru, a to je Shadow, Middle Earth, Shadow of Mordor. Inače sam teo to odavno već da igram, ali nekako mi se nije dalo, nekako nije uspjelo da snimam to, pošto puno projekta sam imao otvorene, a danas ono nije drugačije, tako da i dalje ono imam puno projekta koje su otvorene, ali kad tad imam tu igru da igram, pošto je veoma cool igra, nije više toliko skupa, 12.40 plus poreze, oko 14 evra, ovaj shield ću ja da isključim, tako da oko 14 evra izlazi. Ona inače izašla 2014. 30. septembra kao 17.000 kritike dobilo, u stvari ove komentare pa kritike, i od tih 17.000 kao sve je pozitivno, znači više pozitivno nego negativne, znači igra je ona super, znači 18.000 pozitivnih kritika dobila igru, ova igra, kako, ne 16.000, ok, nisam vidio lepo, znači 16.000 ljudi su rekli da je fenomenalna igra i ono, znam i da jeste. A kad tačno da je igram, inače sam ja to hteo davno da igram, ali nisam stigao, ali ono, možda ono, zimu su, u stvari, jebate šta mi je danas kasno, vidite da je 12 sati, sutra je 13, u stvari 12, sutra je 13, da, danas je 12, prošlo 12 sati. I tako, hajde da je uzmemo, pa ono, nekada zimu imam da je igram. Ako Bog da, još malo pa ću izaći i GTA 5, naravno, igraćemo to. Ali neću odmah, možda kada izlazi, nisam siguran, vidjet ću. Ako budem uspio da završim Dying Light i Assassin's Creed Rogue, rekli ste da se zove Rogue, nije Rouge ili Rouge ili Rouge, nego Rogue. Ok, Rogue, ovako kada budem to završio, nadam se da ću završiti dok izlazi ovaj GTA 5, onda bih to odmah na početku kada izlazi, ali vidjet ćemo. Ovako, kako god, i onda kupimo Middle Earth Shadow of Mordor. Ima tu još jedan dodatak, u stvari nije DLC, ali slična je igra, mislim da je to isto, radi se o gospodaru prstenova, Stitch, nešto, niste neki master, Stitch the Master, tako nešto se zove. Ok, let's go, go to payment, shield mi ne treba. Ovako, ja sam se već logovao na drugi akaunt, tako da mi stižu te pare na ovaj novi akaunt, nije puno, oko 30 nešto centi, 40 centi, ovo je dobro, koliko toliko, to je cool. Ako vi želite da kupite ovu igru, imat ćete u opisu klipa link do ove stranice i možete preko mene kupiti ovu igru za, eto, 12.40 plus poreze. Iznosit će oko 13 i 20, tako nešto. Sad ću baš da vidimo. Ja ću naravno to da platim opet sa PaySafe-om, pošto mi je ono tako najlakše. Let's go! Da vidimo. Da, Super Mario, baš uvek me pita neko kad će Super Mario, pa prijatelj, svaki drugi dan ono će Super Mario, pošto klip ima uvek po 2-2,5 GB i ne mogu to da uploadem tako brzo, znači ja se sam čudim kako mogu uopšte da uploadem 3-4 klipa dnevno, tako da kompjuter non stop uključen, nisam ga gasio davno, znači kad ga gasim on ugašen samo par dana, evo već 2 dana opet uključen, kad ga ugasim, ja ga ono ugasim samo na par sekunde, u stvari sam teo reći. Tako da ludilo čudilo. Ok, ja ću ovo platiti sa PaySafe opet, ukoliko hoće da mi otvori, naravno neće da otvori, zato što uploadujem, pa ono, opterečena je mreža. Ajmo. Evo malo pre pisalo koliko su poreze, znači 1.70. What the heck, ali dobro, opet 15 evra, nije toliko opasno. A na Steamu bi platio 50 evra, znači, haos. I kad tačno da igrati, znači, ja puno igre sam kupio, a nijenu nisam počeo, neko me pita, pa šta će ti toliko? Pa ono, kad tačno igrati, i zato što je ono jeftino, uzet ću je. Tako da, pa ono, planiram da je igram nekada. Ok, 14 evra iznosi će to, 14 i 11, super. Nije toliko skupo. Ajmo, mnogo je kasno, ne smijem toliko da se derem, svi spavaju.
A ja bih trebao još malo da idem pa da spavam. Death Island 2 izlazi uskoro, negde u proleću, pa šta znam, za 2-3 meseca, u maju valjda će izaći. Tako da i to jedva čekam, kupit ću igru. Može da se igra co-op, ja mislim 4 player co-op. Mogu 4 igrača igrati. Ovako, šta je sad s ovim, zašto mi ne otvara to? Gde si bre? Halo? To je to, ili? Ja, pa kad neće da mi otvori te stranice, to je ludilo. Baš glupo. Zato što uploadujem, pa... Vidite, ima samo 0,8 mbita, u stvari nije ni 1 mbit, znači 0,8 mbita upload, a download mi je, ja mislim, koliko, 8 mbita mi je download. Upload mi je on 10 puta manji, tako da vidite, upload je totalno opterećen, znači 0,8, a zato mi ne otvara posle stranice, jer je upload totalno opterećen, iskorišćen komplet upload i onda knično mi otvori download, ovaj download više stranice, ove internetske stranice, zato što je opterećen upload, ili iskorišćeno maksimalno, i mreža je onda opterećena, tako da neće. Evo ako da se logujem i da kupim igru. Znači 14.11, uopšte nije skupa igra za ovakvu neku igru koja traje, koju igraš stvarno stvarno dugo. Stvarno nije skupo. Znači ja verujem da će za koji mesec ono još pasti cena, ovaj cena više pa što? Čekimo, zašto mi ovo ne radi? To, brate, to je ta lozinka, nemoj da zabavaš. Ok, super, imam još 30 evra na kartici, minus 14, pa oko 15 evra će mi ostati još taman, da dodam još 10 evra i kao ta da kupim ovaj Death Island. Evo ovako, prijatelj, kupili smo Shadow of Mordor, Middle Earth Shadow of Mordor, kao ta da imam da igram, ono, ja mislim da ću Zimus igrati. A mislim da je ovo ono zimska igra, ona kad je napolju hladno, ti si unutra u sobi i igraš jednu super avanturu. A slično je kao Assassin, znači puno vas ste rekli da je slično kao Assassin. Ja obožavam ovakve igre, znači ja ono da istražiš tako sve. A ova baš ono, piča je ekstra, mislim. Nadam se da ćete gledati, pišite u komentarima kako vam se sviđa Middle Earth Shadow of Mordor. Pišite u komentarima da li želite da igramo mi to. Da li želite da gledate? Ne znam šta mi je danas. Suva mi usta, nemam šta da pijem. Moram da idem do kuhinje. Mrzi me da idem do kuhinje. Kasno je. Mačko, donesi mi vode. Mačka spava tu pored mene. Pa ona nema mesta da ide da legne. Ne, neću da je sklonim od kreveta. Tako da mi je žao. Ovako, hajde. Stiži više. Sad samo čekam da stiže e-mail sa kodom. Ja mislim da je to gift ili nisam ni čitao da li je gift, da li je key. Mislim da je key ipak, jeste CD key, znači ko. E, čekat ću još dok ovo stigne i da aktiviramo zajedno koliko dugo već snimamo. 8 minuta, ovo pa nije opasno. Sad će ono valjda da stigne. Kupio sam i Batman Arkham Knight, ono će izaći valjda 2. juna, a jedva čekam prijatelji da to izađe odmah kad stiže igra, odmah downloadam i odmah pičimo sa Batman Arkham Knight. Nadam se da ćete gledati to, verovatno hoćete, puno vas ste me terali da snimam ponovno komplet seriju Batman Arkham seriju, pošto sam imao to na starom kanalu i to je baš ono dobro išlo. Evo, kod je stigao, CD key. Sada, nažalost, hajde da zatvaram, jel neću još da aktiviram, u stvari, hajde, hoću, ne veze, ubacit ću ga odmah na Steam. Tako da, on, ne zaboravim na taj kod. Ali sve mi se čini da sam ja kupio tu igru, brate, već jednom. Ako sam se sada zajebao i kupio sam je 2 puta, onda, kuku lele, morat ću posle da gledam na Gmailu, na Gmailu, da li, sam kupio taj kod već jednom. Steam gift za prodaju, to nije. Ne, to je Steam gift za prodaju, okej, a šta ima ovde? Steam G2, ja pa otvori više.
ovako, nisam sigurno, Saint Row, okej, The Forsaken, nadam se da nisam kupio, ne sam sad otvorio, tu su kodove, tako da neko ne ukrade te kodove. E ovako, znači, kupili smo igru, kod je ovde bi trebao biti, ali ono, zato što mi je opterećena mreža, pa neće ovde da pokazuje, pa ono, moram 1000 puta da refreshujem, da ono stiže kod. Pišite mi u komentarima da li i vi imate problema sa internetom ili ono vama radi ono kako treba. Mislim, meni radi kako treba kada ne uploadujem, ali čim uploadujem, vidite, ono traje neki klip po 600-700 minuta i meni mreža, znači upload je opterečeno na maksimum 0,8 mbita i onda nema više mesta za download, a download je ono kada ti otvoriš stranice. Tako da više nema ono mesta za download. I tako ono se optreće mreža i ono, brate, internetska stranica nešto se otvori nikako i to ono je problem. Ok, kako god, znači to će ono da stiže za koji minut, tako da moram da refreshujem 1000 puta dok dobijem kod. Ja bih rekao, to je to, prijatelji, nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite neki like, pišite u komentarima što mislite, koje mišljenje imate o Middle Earth Shadow of Mordor i da li bi želili mi to da igramo, ono, zimus, ono, kad dolazi opet zima, ponovno da igramo to zajedno, da završimo, moramo napraviti jedan lep walkthrough. I pišite mi u komentarima da li čekate Batman Arkham Knight i šta kažete za Death Island, jel bi gledali Death Island 2, znači ne prvi deo nego drugi deo, ovo je novi deo, on izlazi negde u proleću 2015. Tako. Ok, ja bih rekao, to je to, pitli fan, ponos bili tu, ostavite neki like, vidimo se u sledećoj epizodi, a do tada ostanite uz Longšeni kanal, vidimo se i čao!